Podsjećam još jedan put da za Mitra večeras ne možete glasovati, svi ostali ste ugroženi. Pamet u glavu. Uroš, izvoli. Ne znam što si hteo ovim da postigneš danas, juče, ali žao mi je, još jednom sam ispala glupa što sam mislila da si, ajde kažem, dobar čovek. Ispala suprotno. Izvini. Krivo mi je što nas verovatno napuštaš u ovako lošoj atmosferi, ali već sam rekla, čestitam na hrabrosti, ponosna sam na tebe i samo tako nastavi napolje. Zašto nisam glasao za Ivanu nego za tebe? Zato što ti dobro znaš šta si uradila. Nema veze sa poligonima. Znaju svi moje prošlo glasanje i to je to. Ti si ispala nečovek. Ja sam pogrešio definitivno, to je moja krivica i ja ću se nositi sa tim, ali ti dobro znaš šta si uradila. Mislim da posle cijele ove priče ne moram ni da kažem zbog čega sam glasala za tebe. Užasno si me razočarao i ovo sve što si uradio je bilo toliko odvratno i nepotrebno i uopšte ne želim više da polemišem i nadam se da će pleme i da ispadnem i da ne ispadnem shvatiti kakav si ti čovjek. Još jednom isto kažem, budi ponosna na sve što si ovde uradila i družimo se napolju.
Smatram da je previše žena trenutno u plemenu, zbog toga moj glas ide tebi, Varja. Varija, moj glas ide ponovo tebi. Smatram da si trenutno devojaka najslabija karika. Njih ima 4, nas je 6, tako da mislim da ovaj broj treba da se smanji. I eto, zato moj glas i dalje ide tebi i nadam se da se vidimo na nekoj svirci. Crveni, došlo je vrijeme da pročitam vaše glasove. Jednom kada pročitam vaše glasove, odluka je konačna i osoba koja večeras dobije najveći broj glasova automatski postaje prva nominirana osoba Crvenog plemena. Ognjen. Ognjen. Drugi glas za Ognjena večeras. Varija. Varija. U ovom trenutku i Varija i Ognjen po 2 glasa. Varija. Varija. Varija 4 glasa, dok Ognjen 2. Varija. Ukoliko na ovom papiru piše Varija, dobit ćemo prvu nominiranu osobu od strane Crvenog plemena. Ukoliko ne, igra se nastavlja dalje, odnosno glasovanje se nastavlja dalje. Prva nominirana osoba večeras od strane Crvenog plemena je Varija. Varija, osmijeh na tvom licu. Očekivano ili ne? Očekivano. Baš svakog tjedna otići u duel nije baš lako.
Pa što da ne, to je onda više igara za mene. Videli smo da sam u tim igrama dobra, tako da možda nisam na poligonima, ali u duelima sam do sad bila dobra. Parija, meni je drago što si ti tako pozitivna. No što ako se desi da netko od crvenih ode s tobom u duel? Što onda? Pa šta se radi, borit ćemo se. A što recimo ako to bude Ivana? Borit ćemo se. Sada je sve jasno. Prva nominirana osoba u crvenom plemenu je Varija. A nakon sljedeće igre saznaćemo tko će se Variji pridružiti u duelu. Ili možda u eliminacijskoj igri. Netko od plavih ili netko od crvenih. Plemena, hvala vam. Bio je ovo dug dan. Odmorite se.